Marija radi u Sekretarijatu za javne politike. Dobila je zadatak da napravi uporednu analizu o vrsti informacija koje posjeduje svaka od više stotina državnih agencija. Za ovaj zadatak dobila je rok od 10 dana. Da bi Marija mogla ovo da uradi, potrebno je da pod 1. Pronađe sve web prezentacije državnih agencija. Pod 2. Ako postoji web prezentacija, na njima mora da pronađe informator o radu. Pod 3. Ukoliko postoji objavljen informator, u njemu mora da pronađe tu informaciju. Pod 4. U slučaju da ništa od ovog nije uspela, Marija mora da zove kolege da pita za informaciju ili da pošalje zahtev za slobodan pristup informacijama. Procenjeno vreme za izvršavanje ovih radnji je najmanje 15 radnih dana. Zbog nepristupačnosti informacijama, Marija nije stigla u roku da obavi zadatak. Putem nove web aplikacije, Marija i cela javnost će do ovih informacija moći da dođe u svega nekoliko klikova. Procenjeno vreme za pronalaženje informacija putem nove web aplikacije – 15 minuta. Ivan radi u školi i popunjavanje informatora je samo jedna od mnogih njegovih obaveza. Zbog obima posla, Ivan ne stiže da ažurira informator u celosti, već unosi informacije kada stigne. Zbog toga, Ivanova škola objavljuje informator, ali nepotpuno. Uz pomoć nove web aplikacije, unos informacija u informator će se pojednostaviti i ubrzati, a i aplikacija će obaveštavati Ivana kada treba da ažurira informator. Dodatno, aplikacija neće dozvoliti objavu nepotpunog informatora. Katarina vodi organizaciju koja se bavi pravima osoba sa invaliditetom i zalaže se za povećanje iznosa budžetskih sredstava za unapređenje položaja ove manjinske grupe. Da bi bilo uspešno u zagovaranju Katarini su potrebni podaci o budžetskim izdacima za osobe sa invaliditetom u svih 174 opština u Srbiji. Nakon mesec dana potrage za informacijama, Katarina je odustala od kampanje za izmene u budžetima. Objavom informatora o radu kroz novu web aplikaciju, finansijske informacije će biti lako pretražive i omogućit će brzu i laku analizu podataka. Jelena ima firmu koja se bavi prodajom kancelarijskog materijala i angažovala je programera da napravi program za analizu troškova za nabavku kancelarijskog materijala svih sudova u Srbiji. Programer nije uspeo da napravi program jer nije imao pristup podacima o potrošnji kancelarijskog materijala u Open Data formatu. Kada informatori o radu budu objavljeni kroz novu web aplikaciju, ovi problemi biće rešeni. Podatke 3800 državnih organa moći ćemo svi da pretražujemo. 2004. godine smo uveli informatore o radu kako bi informisali građane o tome šta radimo, kako trošimo pare poreskih obveznika, sa kakvim informacijama raspolažemo, koje usluge pružamo. Posle 12 godina, u jeku globalne inicijative za otvaranje podataka, želimo da iskoristimo šansu i odemo korak dalje. Da informacije iz informatora o radu budu još pristupačnije i da što više građana, novinara, službenika, istraživača, donosioca odluka može da radi svoj posao lakše i efikasnije. Verujemo da će objavljivanje informatora o radu kroz novu web aplikaciju značajno unaprediti transparentnost u radu javne uprave, povećati poverenje i približiti institucije građanima.